Sutra mislim da ćemo da završimo akciju vađenja krvi kod ovaca i jagnjadi starih od 6 meseca i vakcinaciju tih istih protiv bolesti plavog jezika. Kakav je slučaj sa svinjom oko obeleženja, takav je slučaj sa svim životinjama, znači sve životinje, počeo od ovaca, koze, goveda, teladi, svinje, znači moraju da budu obeleženi, to je osnovno. Znači prioritet države je da mi u buduće što više i što češće obilazimo gazdinstva na kojima se čuvaju životinje i da proveravamo da li su one obeležene. I u svakoj situaciji apelujem, znači, na same vlasnike, ne možemo mi baš svaku kuću da obiđemo na vreme. Znači, čim imaju životinju koja je obeležena, oni su dužni da u roku od 7 dana to prijave, da bi to obeležili. Sa svinjima sam rekao kakva je situacija, sa ovcama i slične situacije, stare ovce više opet ne možemo da obeležavamo, možemo da obeležimo samo jagnjad i šilježad. Jer računa se da su prošle godine sve ovce obeležene, tako da starije ovce ne možemo sada da obeležavamo. Znači, država je rešila da dovede, što se tiče obeležavanja, da bude sve u redu. Mi smo za to plaćeni, nekad neke stvari nevoljno radimo, ali jednostavno naš posao je takav.